Zdravo, deco! Kako ste mi danas? Danas ćemo pričati o glasovima. Znate li vi šta je glas? Razlikujemo li mi glas i slovo? Glas je ovo što izgovaramo. A, E, I. A slovo je ovo što pišemo. Ok, idemo dalje. U našem jeziku postoji 30 glasova. Kako se oni dele? Dele se na vokale, sonante i konsonante. Vokala ima 5. To su A, E, I, O, U. Oni su svi zvučni i svi su slogotvorni. Da vam ne pričam sad onu teoriju, vazdušna struja ne nailazi na prepreku, glasne žice trepere, verujem da biste odjednom čuli bla, bla, bla. Jesam li u pravu? Znajet. Druga grupa su sonanti. Kako da vas ovo naučim, a da vas ne teram da nabubate 8 glasova bez ikakve veze? Imam ideju. Zapišimo jednu rečenicu. Početna slova svake reči biće sonanti. Veljko je rado njuškao Marine lepe ljubičaste najke. Sonanti su V, J, R, Nj, M, L, Lj, N. Kapirate? Sad samo zapamtite ovu rečenicu i naučili ste sonante. Nije teško. Svi sonanti su zvučni. Treća grupa su konsonanti. Oni se dele na zvučne i bezvučne. Tu treba da zapamtite parove, obavezno. Par, zvučan i bezvučan glas. To će nam kasnije trebati za jednu glasovnu promenu. Idemo polako. Zvučni su u gornjem redu, a bezvučni u donjem. Pamtimo parove. BP, GK, DT, ZS, ŽŠ, đć, dž. I imamo 3 glasa koji nemaju svoje zvučne parove. To su F, H i C. Ako vam je ovo bilo od pomoći, ako vam se svidelo, lajkujte, šerujte, pričajte drugarima o tome. Sad vas ostavljam da ovo naučite, a onda mi se pridružite da zajedno delimo glasove i po mestu izgovora. To će biti zabavnije, obećavam.